Dobro večer, poštovani gledalci, i dobrodošli u još jednu emisiju Almanologa petka. Za razliku od nekih drugih emisija, pričat ćemo o životinjama. A ko bi drugi sa mnom bio u gostima kada se priča o životinjama, nego koordinatorka Zoološkog vrta Mirjana Lapović. Dobro večer, dobrodošla kod mene u studio. Dobro večer, Srđane, hvala lepo. E vidi, ja sam odlučio da pričamo o životinjama zato što je sad onaj period, počinje period kada se manje odlazi u zoološki vrt, kada ne možete da vidite baš tako životinje. I nekako su one sada usamljene, tako nema toliko posetilaca kao leti kada ima mnogo posetilaca, kada svi pričaju o njima. Pa ono što mene zanima, ko je iskreniji, ljudi ili životinje? Pa životinje u svakom slučaju uvek znate kad su gladni, ne prave se važni, nisu na dijetama, tako da kad se nahrani lav, on je miran, zadovoljan, a i ako dozvoliš da te ispravim, mislim da i životinje sada uživaju više bez posetilaca, nema toliko galame, buke, cike, vrištanja ponekad, tako da i njima sada mirnije. A i smeta zaista to kada je gužva u zoološkom vrtu? Pa sad zamislite situaciju, vi ste kući, posle podne, taman ste ručali, sunčate se na terasi i onako ležite i neka, na primjer, dosadna komšinica ispod vaše terase. Srđane, Srđane, nje, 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 nje. I gađa me smokijem. I gađa vas smokijem ili, ne daj Bože, nekim kestenom ili kamenčićem. Tako da, isto kao što mi volimo mir, tišinu, tako vole i životinje. Neke se više plaše ljudi, neke manje, uglavnom su sve navikle na kontakt sa ljudima, sticajem okolnosti. S druge strane, neke životinje apsolutno ni ne primećuju ljude. Kao što su pauci, zmije, ribe, njima je svaki dan isti. Da, da, da. Bilo leto ili zima. Bilo leto ili zima. Sve jedno ime. Ja bih volao malo da pričamo o zoološkom vrtu iza kulisa. Dakle, da saznamo nešto od tebe, odnosno moji gledalci da saznaju nešto što ne mogu možda da vide kada dođu nekim običnim danom, neobičnim danom, kada dođu u zoološki vrt. Tipa, kao što i postavljaju deca, pitanja, pretpostavljam, kako se hrani lav, kako se hrani, ne znam, slon i te velike, opasne divlje životinje i možda neke druge stvari, eto, koje su zanimljive, a eto, možda koje ni ja ne znam. Gledamo da se sve životinje hrane bez te gužve, kada nema tamo publike, osim posebnih nekih programa koje smo uveli ovih godine, kada hranimo životinju namenski, baš da publika vidi kako to izgleda. Što se tiče lavova i tigrova, oni su uvijek najzanimljiviji jer uvijek se pitaju ljudi, i deca i odrasli, kako čovjek sme da uđe kod njih, kako on njih očisti, kako on njima da hranu. Sad, možda će se neki razočarati, ali naše životinje nisu cirkuske i istrenirane životinje, pa vi sada kad dođete, ta životinja sedne i čeka. Ne, to su divlje životinje, koliko god da su i mirne i drage i poznaju čovjeka koji radi s njim, s njima bezbednost je na prvom mjestu. I životinje i čovjeka. Tako da mi i svi zoološki vrtovi koji imaju zveri imamo poseban sistem pregrada, poseban sistem vrata i poseban sistem poluga. I vrlo jednostavno. Kada su lavovi unutra, od spolja se povuče poluga, otvori se vrata, lavovi izađu u dvorište, ta vrata se zatvore i timaritelj uđe s unutrašnje strane unutra da očisti. Apsolutno je odvojen od životinje. A, sad sam se razočarao. Eto, znala sam. Navečer, završavamo. A, nemoj tako, sada pričamo šta jedu. I naveče, onda malo trikovi i magije, pošto neće baš lav da uđe tako lako u kućicu. Voli napolju da bude. A onda ga malo ostavimo da ogladni i unutra mu se servira večera. I tek tada uđe, ogladanje, on osjeti miris i kad uđu isti sistem poluge, zatvore se vrata, sve se zaključa. Ne može slučajno da se otvori i svi mirni ovce na broju, lavovi u kućici. Kako to je zanimljivo. E, ali video sam, imao sam priliku da vidim, to šalim se, dakle imao sam priliku da vidim kako se hrane lavovi. Ono što je zanimljivo, on prođe kroz ovoliku rupu. To mi je bilo fascinantno, mislio sam da ne može ni glavu tamo da gurne. A to su mačke, znači bez obzira što one izgledaju ovako i tromo i smotano, kada, dobro, posetioci ne mogu, ali kada se uđe unutra kod njih, u taj unutrašnji objekat, kada ste samo odvojeni rešetkama. Ja nisam nešto visoka do duše, ali svejedno. Ja stojim, lav stoji i gledamo se oči u oči. Znači, to je jako velika životinja i ne želim nikada da se nađem s njima. Ni u istom prostoru, ni ograđenom, ni otvorenom, jer verujem da će mu trebati pola koraka. Da li iz igre, da li iz bilo čega, znači da me uhvati, da me sredi na neki način. Da. I ono kad vidite snimak na televiziji, belci na safariju, Tarzan i ostalom, to je samo priče za malu decu. Divlje životinje će uvijek napasti. Da. Imao sam također priliku da stojim ispred. Sad ja se kao hvala, ja sam video. Puštamo ga nekad da dođe u zoološki da snima. Kad ih zamolim. Kad je jako dobro zamoli. Tako. I imao sam priliku da stojim ispred lava. Ispred tigra. Dakle, samo su rešetke bile između nas. To je trenutak kada shvatiš da
kakav god da si čovjek, koliko god da imaš kile, da si jak i da si ne znam šta. I super brz. Tako je, nemaš nikakve šanse ispred te životinje. Još su naši lavovi mirni. Postoji zoološki vrtovi koji imaju problema s karakterom životinja. Aha. Tigrovi kao vrsta su mnogo agresivniji i u prirodi nisu tako lenji kao lavovi. Naravno, s druge strane, ako je lav sit, ako je on jeo, zašto bi on bilo što radio i pokušavao da napravi neku štetu u tom smislu. Ja. A svesta je da možete savlada za sekundu. Verujem da su više nego svesni. Dešava se i da pogledom prate i druge životinje. Tamo vide lepo zebru i žirafu. Onako malo ih prate pogledom. Gledaju sve što se dešava oko njih i mislim da su svesni svoje veličine i važnosti. E sad, ljudima su upravo oni zbog tih stvari koje smo sad nabrali najzanimljiviji. Da li imate problem sa tim? Vi u zoološkom vrtu ne persirate. Zato što mi smo Irina i ja prijatelji. Zbog toga. Samo vi meni persirajte. Dobro. Da li ljudi rade neke stvari u okolini kaveza koje možda ne bi trebalo da rade? Moram reći da, nažalost. Jer koliko god imate posetilaca, da li mi sa nekih 100.000 ili neki evropski zoološki vrt sa milion i milion i po posetilaca, dovoljan je jedan tokom godine da smisli nešto pametno. Da. Da smisli nešto da se pokaže pred društvom, da... Je li misli da je bolji, jači, spretniji, pametniji od životinja nevezano za lavove? Znači, zaista nezgode mogu da se dese, ali prevashodno zato što posetioci ne razmišljaju, žele da se pokažu i sreće u nesreći što se stvari, kao što su povrede, ne događaju tako često. Znači, ne mora životinja da napadne nikoga. Ako ti želiš, recimo, da pređeš neku okradu, dovoljno da se spotakneš i slomiš nogu, na primjer. Ili ako želiš nešto bolje da vidiš, nije ta ograda tamo da tebe spreči da vidiš, već da spreči životinju da izađe i tebe da uđeš kod nje. Jasno. Ideje su, nažalost, razne i... Daj mi neku ideju, koje šta ima. Da, samo da odbranim decu. Svi kao, a deca, oni svašta smisla, istina, ali deca su deca, oni imaju taj izgovor. Naravno. Odrasli nemaju izgovora, još kad svoju decu vode, i ako žele da podignu dete iznad ograde, na primjer kod belog medveda, da ga podignu iznad da bolje vidi. Ne razmišlja taj čovjek, šta ako mi uđe pčela u oko? Štucnem, ispustim dete. Primjera radi, znači ne kažem da, da se to dešava. Znači ljudi moraju malo šire da razmišljaju. Mm-hmm. Dešavalo se i gađanje životinja. Dešavalo se da su neki posetioci mačku bacili kod majmuna na ostrvo, pa smo brže bolje spašavali mačku. Dešavalo se... Da pokušaju da preskoče ograde, da se penju na ograde. Da, naročito ako ima neki znak upozorenja, znak stop, ne diraj, struja, ma nema tu struje. Da, to je ono što kopka. Da, to je ono, čim je nešto zabranjeno, a to je nešto slatko, to mora da se proba. Tako da, evo, apelujem. Pravilo u zoološkom vrtu zaista postoje radi bezbednosti i životinja i ljudi. Ne da je Bože neki... Majmun ugrize čoveka, pa se još majmun inficira, ugine od neke bolesti. Ljudi mogu da prenesu sve moguće bolesti, od gripa pa nadalje, na primjer, majmunima ili lemurima. Uh-huh, i naravno obrnuto, nije šala. Možda bi se trebalo da stavite natpise uhvati se za žicu, struje ubija. Možda bi onda radili super. Možda bi bilo manje pokušaja. U svakom slučaju, može se lepo provesti vrijeme u zoološkom vrtu i bez takvih atrakcija. Sve da se vidi, sve da se obiđe. Kada jednom uđete, niko vas ne požuruje da prođete što pre. Imate ceo dan, polako, negdje se popnete na vidikovac, negdje sednete na klupu. Hladovina može i zimi, kad padne sneg jako je lepo, video si i sam. Tako da može da se uživa na više načina. E sad, ljudi koji imaju kod kuće kućnog ljubimca, mačku, psa, bilo šta, sada je popularno, vidim da je sve popularnije kod nas da ljudi imaju kućne ljubimce u stanovima, u kućama. Oni znaju koliko je potrebno izdvojiti vremena, što pokazati neku ljubav prema toj životinji, što je nahraniti. Mm. Kako vi hranite vaše životinje, koliko one jedu, ko najviše jede i koliko tu treba izdvojiti? Pre svega sredstava. Moj kolega je već spomenuo to negde. Pripreme za zimu, skladištenje hrane, to je postupak koji traje preko 270 dana godišnje. Znači, čim završi zima, mi se pripremamo za sledeću. Moramo da imamo zalike hrane preko cele zime. Moramo da imamo slame, stelje na koje će životinja da leži, da bude čista. Razno razne hrane, od mesa. Recimo, lavovi i tigrovi pojedu, pa recimo 9 kg mesa dnevno. Ali neće ni oni da jedu svašta. Neće da jedu svinju. Znači, jedu neke druge vrste.
nešto sami. Ne idu svinje? Ne, svinjetina, dobro, svinjetina nisu ni navikli, da kažem, ne vole je, a i ne daje se životinjama zbog raznih bolesti koje svinjsko meso može da sadrži. Tako da svinjetina apsolutno ne služi za ishranu, ne samo kod nas, već u zoološkim vrtovima generalno. Ni pečeno prase za slavu. Nažalost, i pečeno prase, to su već druge teme. Tako da mora biti hrane. Mora biti nekih zanimljivih stvari, zanimljivih za životinje, za koje nikad ne biste pomislili šta jedu. Majmuni ili papagaji, oni jedu najraznovrsniju moguću hranu. Od proteina, od kuvanog mesa, od kuvanih jaja, preko raznih semenki, voća, povrća, pinja, to su velike krupne semenke, šišarki, bora, papagaji ih obožavaju. Do raznih vitaminskih dodataka, za kožu, za kljun, za perje, za dlaku, za male tamarine, recimo, koji se nalaze u ekocentru, male majmunčiće, kuva se posebna kašica. I to svaki dan morate onako jednu šaku male kaše da im skuvate, oni to vole, oni to žnjapaju. Sad danas se sa ukusom banane, sutra dan sa ukusom jagode, da im ne bude dosadno. Aha. Pa kuva im se. I čaj, nešto toplo jeste, kada je hladno, lemuri vole čaj da popiju, onda se nišćućure. U pet popodne. Jeste, pa oni mogu i u četiri. Da. Oni, recimo, su jako osjetljivi na hladnoću. Nije dovoljno da budu samo zatvoreni u toplom, već imaju posebne mermerne ploče, grejne. Kod njih posebno istane, onda oni dođu, onako šćućure se jedan drugi i zalepe se za to. Kad je jako hladno i ne mrdaju, jako su osjetljivi. Lavovi i tigrovi, recimo, ili medvedi, njima ne smeta toliko hladnoće, tako i tokom zime mogu da se vide bez problema. Mm-hmm. Naš mrki meda ne spava zimski san, njoj je kućica topla, dobija hranu, tako da ona svako jutro lepo oko 9 sati izađe. Sad kako ima novu volijeru, voli da prošeta, malo valja se po travi, kopa pećinu, njuška, sve gleda ako ima nekoga, zanimljivo joj je. Voli da se kupa, da pliva. Tako da eto, neke životinje uživaju u zimi, neke je ni ne primećuju, a neke se, boga mi, greju, kao i mi onako kad dođemo probazli kući. E, sećam se jedne tvoje rečenice kada smo otišli da obiđemo mrkog medveda sa našim kamerama. Još volijera nije bila otvorena za mrkog medveda. I otišli smo s one unutrašnje strane u tu pećinu, tako, gde izunutra možeš ti da vidiš medveda, ne znajući da on tebe ne može da vidi jer je tamo gledalo. I prvo što sam ja uradio jeste da sam zakucao i onda si rekla, ne, to nemoj da radiš. I to je upravo ono što ćemo da govorimo svima koji dođu, dakle, da ne kucaju. To je još jedan primer. Prvo, uznemiravate životinju. Drugo, životinja vas neće registrovati, znači neće nekad i pokucate doći i reći ja zdravo, već okrenut će vam leđa i otiće, jer Bože moj, pravite buku i smetate joj. I treća stvar, prljate bi staklo. Onda ja moram ili kolege stalno to da brišu. Mnogo je zanimljivije doći pa malo gledati šta ta životinja radi. Pa deca obožavaju pećinu, ušuškaju se unutra, gledaju kroz taj prozor, gledaju kroz onaj drugi prozor ispod vodopada, tako da je pećina pun pogodak. Da, jeste zanimljivo izgleda. Onda šta deca dalje pitaju? Šta životinje rade zimi? Eto ću ti ja isto pitati. Pa evo, već smo spomenuli neke. Recimo, foke aktivne su celu zimu. Njima je najbolje. Oni plivaju, ne smrzava se voda. Ako je baš jako, jako hladno, znači da je 10 dana minus 20, i to bi se zaledilo. Da. I onda mora da se led razbije. Isto tako je i sa pticama i sa ribama koje su na polju. Ta jezera moraju da se održavaju i zbog kiseonika i da se životinje slučajno ne zalede u njima. Beli meda također, na polju je on, na kraju krajeva uživa, to mu je prirodna sredina i kad padne sneg, onda mu skupimo sav mogući sneg u volijeru i onda izađe, valja se u tom snegu, tad mu je pravo živancio kod deca. Igra se još samo grudvice da pravi i nekog sneška da napravi. Tako da te životinje zaista mogu i da se vide cele zime, kao i kamile, dvogrbe, lame, oni imaju gusto vunu i zimi još, jel, ta vuna naraste, tako da dvogrbe kamile u prirodi znamo da žive u Srednjoj Aziji. Tamo imate leti plus 40, zimi minus 40. Ona je sad ubundana, debela vuna, velika je, a leti kad dođete isto tu kamilu, vidite, ne prepoznate, izgleda kao da smo je obrijali, kao da uopšte nema dlaku na sebi. Tako da neke životinje su se prilagodile, neke opet se greju, lemuri, majmuni, njih ne možemo da vidimo kad je jako hladno, i našu slonicu Martu. Ona je jedna zimogrožljiva ženica, mora da se greje, tako da kad je dugo dana minus i kada je jako, jako hladno, onda je uopšte ni ne puštamo. Kada je ovako neko srednje vreme, onda preko dana malo izađe, protegne noge, vidi šta se dešava i uđe nazad. Još pitaću te za slonicu, nešto samo da se vratim. Nadam se da vam beli medved ne pije Coca-Colu u toku zime. Nikako, naš meda ima lepu ishranu. Evo, da se ja osvrnem nazad na to. Prikaze životinja, recimo beli meda jako voli ribu. I beli i mrki meda.
I iako oni su aktivni zimi, i beli mrki meda mora da nabaci kilograme. Mora da nabaci masno tkivo, a riba je idealna zato pošto je jako kalorična. Tako da i u prirodi, pogotovo grizli, kad jedu onaj losos, to je samo zato da što više i što brže se ugoje pred zimu. A naši medvedi to vole kao delikates, kao neke božićne kolačiće da pojede. S tim da naša mrka medvedica voli naranđe. Aha. To obožava, uzme naranđu i onda onako sočno pojede. Koliko oni pojedu kilograma mesa? Pa zaista ne znam da kažem tačno, aha, pošto ne jedu samo meso. Znači oni jedu raznovrsno i hleb, i voće, i povrće, i naravno ribu, a i meso. Mm-hmm. Nekoliko kilograma, desetak recimo, možda i više. Da. Marta, slonica Marta. Gledao sam jednom pranje slonice. To je, na primjer, kupanje. To je jedna jako zanimljiva pojava. Koliko vam treba da je okupate veliku slonicu? Veliku slonicu. Pa dobro, sada ima i vodopad, aha, i malo jezerca, tako da ona može sama da se osveži. Aha, ali kada je jako vruće preko leta, onda imamo to redovno kupanje slona. S tim da u zadnjih nekoliko godina naša slonica je mnogo naučila. Timaritelji mnogo više rade sa njom, pogotovo naš timaritelj Milan. Mnogo i uči iz drugih zooloških vrtova i druga iskustva. Primenjuje na njoj tako da ona danas radi ono što pre recimo 5 ili 6 godina uopšte nije htela. Mm-hmm. A to je da sluša, da dođe, da podigne nogu, na primer, na neki panj ili na neko postolje, da spusti, da uzme, ostavi hranu i dolazi na kupanje. Obožava da je Milan kupa. I onda i on češka, usta surlu iza uveta i mislim da na YouTube čak ima i neki snimak. Tačno se čuje zvuk koji ona ispušta, uživa. Kao neko dete, kada ga milujete, kada se zabavljate s njim, tako i ona ispušta jedan onako, kao mala devojčica, zvuk, kao da peva i uživa u tom kupanju. A s druge strane, ne samo da je pitomije naravi, ona je inače jako i plašljiva, svaka promjena je uzbudi. Na primjer, okrećimo joj prostoriju, ona neće da uđe. Tako neke sitnice o kojima čovjek ne bi ni razmišljao. A veliki uspjeh zaista da može nogu da podigne na taj panj, ne radi neke cirkuske tačke, već da se njoj prekontroliše stopalo, da se njoj prekontrolišu nokti, u slučaju da je recimo neki nokat prerastao ili urastao, da to može da se odradi pedikir i slično. Isto radimo i sa fokama. Foke, njihov program, ja mislim da je najzanimljiviji za posetioce. Znači, one sada i donose loptu, i skaču kroz obruč, i iskaču iz vode da dohvate neki cilj. Naravno, nagrada je riba. Ali i to nije igra radi zabave posetilaca, već da se foke naviknu na čoveka, mm-hmm, da ona na neku komandu dođe, izađe, pokaže peraje, da čovek, timaritelj, može da je pregleda krzno i otvori usta i da može da je pregleda zube. Što je jako važno. Oni su isključivo meso, jedu samo morsku ribu, tako da molim vas, one smokije, guge i ostalo što pronalazimo, nemojte im bacati. I na taj način se vrši jedna prevencija. Jer bolje spriječiti nego lečiti svakako. A svi znamo pokvareni zub, kakve nevolje može da dođe. Da, da. Tamo imate jednog dominantnog mužjaka, Henry, je li tako? Jeste, Henry. Da, on je... I dve ženkice, picuri susi. Uh-huh, uh-huh. To tačno pokazuje, pa možemo da kažemo, sistem kako funkcioniše život. Dakle, najjači samo ostaju, Henry kupi sve, dakle. Pa dobro, moramo sad da pazimo kada je god ta hranjenje, znači svi dobiju isto. Mm-hmm. On je najveći, najkrupniji, najdeblji, kad izađe baš i onako gorostas, ali i ženke su prilično debeljuškaste. Mm-hmm. Kad ih onako vidite na suvom ili kad se sunčaju, izgledaju kao jedna velika, onako izdužena gumena lopta. Onako kad ih pipnete, sve su onako mekane od sala, zato što su proždrljive. One, da. One pojedu možda kilogram i po dve ribe dnevno, ali pojele bi i 5 da im date. Da. Neće odbiti. Neće odbiti. Također imate prihvatilište životinja. Tu se zaista nalaze razne vrste životinja. Kako prihvatilište radi? To je prihvatilište za divlje životinje. Uh-huh. Tako da kučiće, mačiće i ostalo ne držimo. Pa oni koji nam to nekad donesu i ostave pred kapijom da nam to ne rade. Jer zaista nemamo gde sa tim životinjama. Znači ima i toga. Ima i toga. U prihvatilištu dolaze dve grupe životinja. Jedna su domaće divlje, da tako kažemo. Divlje životinje koje žive u našim krajevima i koje ih ljudi pronalaze. Da li povređene, ranjene, ispale iz gnezda i sl. Najviše ptica, orlovi mišari, sove, rode, labudovi sa raznim povredama. Mm-hmm. One dolaze u prihvatilište, tamo se leče. One koje uspeju da se izleče, da mogu da se vrate u prirodu, da samostalno žive, se vraćaju u prirodu. One kojima je amputirano krilo, noga ili su slepe,
ne mogu da se brinu same o sebi, tako da one ostaju u zoološkom vrtu do njihovog prirodnog kraja. To je jedna kategorija životinja. Druga kategorija životinja jesu životinje koje se zaplene zbog ilegalnog držanja i zbog ilegalnog transporta preko granice. Mm-hmm. Da li kao kućni ljubimci ili u svrhu prodaje. Ilegalna prodaja životinja je vrlo unosan posao i onda ljudi švercuju svašta. I kornjače, i ptice, pevačice, male slavuje i slično, pa do velikih životinja, i krokodile, i velike ara papagaje. Srećom, kod nas nije bilo još nešto veće. Ja ne znam gde bismo stavili jednog nosoroga, na primjer. Da, baš se pitao kako uopšte imaju ideju da prošvercaju nosoroga, na primjer. Pa, u svetu je to veliki biznis. U svetu, u smislu Azija, Afrika, jedan crnac u svojoj dvorištu uhvati majmuna, proda ga nekom preprodavcu, preprodavac proda nekom Evropljaninu, taj Evropljanin uveze u Evropu i zaradi 150 puta više novaca nego što je taj prvobitni čovjek tog majmuna iz prirode uhvatio. S druge strane, te životinje su jako vrede, čak i ako se odgajaju u zarobljeništvu i služe za prodaju, morate imati papire za njih. Poreklo, gde su rođene, kad su rođene, od koga su rođene, postoji proces, procedura, izvozna dozvola, uvozna dozvola. Sve to može. Da. Ali to isto iziskuje, morate biti registrovani, poštovati proceduru i vreme. Tako da se vratim na temu, imamo i zaplenjene životinje u zoološkom vrtu, dosta gmizavaca, egzotičnih životinja i imamo ara papagaja. Uh-huh. I oni mogu da se vide, znači nisu odvojeni, već posetioci mogu da ih vide. Konkretno imamo 4 nove crvene are, nalaze se u velikoj papagajnici. E sad, deca bi ti možda ovako postavila pitanje, gde lovite vi te životinje, a ja ću ti postaviti pitanje u smislu, stvarno, dakle, nabavljate životinje? Zoološki vrtovi generalno ne uzimaju životinje iz divljine. Što zbog bolesti, jer divlja životinja ko zna šta ima u sebi, kakve parazite. Vrlo redki su slučajevi, eventualno zbog poboljšanja genetskog fonda u nekom zoološkom vrtu da se to radi. Mm-hmm. Mi to ne radimo. Sve životinje u našem zoološkom vrtu su ili rođene kod nas, ili su rođene u nekom drugom zoološkom vrtu u svetu i došla su kod nas, ili smo ih razmenili za neke životinje, dobili na poklon i sl. Postoje tačno određeni programi u Evropi. Program uzgoja žirafa, na primjer. Program uzgoja lemura. I svi ti programi imaju svog koordinatora i svaki koordinator zna tačno koliko ima žirafa u evropskim zoološkim vrtovima, mužijak, ženka, mladunčad i slično. Na taj način se te životinje razmenjuju. Ono što jeste jako bitno jeste da naš zoološki vrt još nije članica Evropske asocijacije zooloških vrtova, ali od septembra ove godine postali smo član kandidat, tako da u nekom doglednom vreme, kada budemo punopravan član, imat ćemo mnogo veće i mogućnosti da razmenimo te životinje, da dobijemo neke nove životinske vrste. Vi ste pre ući u Evropu nego Srbije. Trudimo se. Dobro, već godinama zaista primenjujemo te EASA standarde. Šta to znači? To znači da ne možete životinju više da uzmete i držite u nekom kavezu, već ta životinja ima određene standarde držanja u zavisnosti od njenih potreba. Mm-hmm. Površina, grejanje, odnos, na primjer, jezera i kopna u zavisnosti od vrste. Dobro. Da li je društvena životinja, da li nije društvena životinja, koliko je ugrožena, da li sme da se razmnožava u zatočeništvu, da li ne sme da se razmnožava i sl. Dobro, to ima smisla. Jeste. U svakom slučaju. Da. Da ne bude previše nečega što ne treba, a onoga što treba da se naravno razmnoži. Čak postoji programi. Ljudi kritikuju generalno zoološke vrtove zašto držimo životinje kao da ih izlažemo. Jeste tako. Ali s druge strane i obrazujemo ljude i mnogi brojni zoološke vrtove, pa i mi imamo vrste koje se razmnožavaju i čiji se potomci vraćaju u prirodu. A u prirodi te vrste konkretno nema ili je pri nekom nestanku, tako da zoološke vrtove mnogo i pomažu očuvanju nekih prirodnih resursa. E, imali smo primere, sad internet nam je dostupan, možemo da nađemo svašta, pa smo tako vidjeli da određeni ljudi pokušavaju da prepitome tipa lava, tigra. Neki su, pa možda čak i uspjeli, ajde kažemo, vidjeo sam neke snimke koliko je sad zaista to istinito, ne znam. Kaži mi, da li je moguće da genetikom, dakle generacijama odgajanja lavova, tigrova u zoološkom vrtu, on zaista navikne na to okruženje i prestane da bude toliko divlja životinja? Pa toliko divlja, da. Znači, pogotovo ako se radi s njim, ako se nauči određene stvari, ako je okružen sa ljudima od najranijih nogu. Mm-hmm. I ako njegova majka isto tako bila. Mm-hmm. I iz generacije u generaciju, naravno, da će biti pitomiji.
S druge strane, nikad neće biti 100% pitom. I nikad ne možemo da tvrdimo sa sigurnošću, e, ovaj odrasli lav vas nikada neće napasti, ugristi, ogrepsti, može u igri to da uradi. Da, da. Igrate se nešto kao dva brata, samo što on ima ovakve očnjake i takve kandže, a vi ste čovek. I ovakva mu je šapa. Jeste. Da, da. I malo vas klepi i vi ste gotovi. Tako da ne bi mogla da garantujem ni za jednu divlju životinju da može u potpunosti da se pripitomi. Mm-hmm. Čak ni za neke bezazlenije, da tako kažem, možda njih čak i teže. Da, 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 da. E sad, pošto dolaze Božić i novogodišnji praznici, svi smo u fazonu kupovine određenih poklona i slično. Zoološki vrt je također smislio nešto, je li tako? Mm-hmm. Došli smo na ideju, opet smo malo ukrali nekih drugih zooloških vrtova. Što da ne, program, ako je dobra ideja. Jeste, program usvajanja životinja, odnosno doniranje. Mm-hmm. O čemu se radi? Čim mi spomenemo neko usvajanje životinje, ljudi pomisle, ha, sad ću usvojiti majmuna da mi šećka po sobi ili slon, što bi to bilo dobro. Ne razmišljaju kako, šta bi taj slon radio kod njih. Kao da već nema dovoljno majmuna. Pa da, kod nekih više, kod nekih manje. U svakom slučaju, usvajanje životinja ne podrazumeva odnošenje životinje iz zoološkog vrta. Mm-hmm. Već usvajanje podrazumeva uplatu nekog novčanog iznosa ili da se donira neki proizvod, voće, povrće, mm-hmm, svejedno. To je neka vrsta pomoći zoološkom vrtu. A za uzvrat, usvojitelj koji izabere životinju koju želi, da li majmuna, da li foku, potpuno je svejedno, za uzvrat dobije jednu tablu, ilustrativno, na kavez volijeru te životinje, koja će tamo godinu dana svima govoriti da je taj i taj usvojio tu i tu životinju i dobit će sezonsku ulaznicu koja važi za neograničen broj ulazaka tokom kalendarske godine u zoološki vrt. Možda mu da ime životinje? Može čak i to. Znači mogu majmu da razvojem po svom imenu? Možeš slobodno. Srđanovo? Odlično. Odlično. Može, imam jednog pata sa mužijaka tamo. Tamo tako je malo brade kao ti. E, sjajno, može. 5000 dinara je neki osnovni iznos. Dobro. Naravno, privredna društva, preduzeće i slično, nemaju ograničenja s naše strane, tako da kogod želi, ko ima neku maskotu, životinju, ne znam, belog medveda, lava u svom amblenu, možda će prepoznati to kao neki način i reklame. Godišnje nas posjeti oko 120-130 hiljada ljudi iz celog regiona, pa eto, neko vidi amblem određene firme kraj životinje i eto, neke i koristi, da tako kažem, i u suprotnom pravcu. Imali ste već takvi slučaj, ali tako ima? Jeste, taj program nije sada nastao, da. Ovo čisto malo ga više promovišemo zbog praznika, ako ljudi ne znaju šta nekome da poklone, evo ideje, pa nekom detetu ili voljenoj osobi, mali znak pažnje. Jasno, 5000 dinara, po to pola plate. Nekome je nažalost da, jeste. Da, neko je nažalost jeste, da. A Mirjana, puno ti hvala što si izdvojila malo vremena i popričala sa mnom i sa mojim gledalcima. Nadam se da su čuli eto nešto novo. Ja se nadam i nadam se da uskoro dolazite kod nas u zoološki i da nešto malo pripomognete kao i obično. Da, da. Možemo nešto da snimimo ako treba da nahranimo neku glava. Može i to. I to je to, da. Ali ne bismo se duže od toga zadržavali, da. Jer stvarno ima tamo, baš ima posla. Nema praznika i nema, neću danas na posao i mora da se očisti i da se nahrani, da se napoji i vidi da li je sve u redu i da li se neko posvađao i da li je nestalo struje, da li radi grejanje i tako dalje i tako dalje. Znači, gde će životinje za novu godinu? Ano, prave žurku svake godine. Prave žurku, tamo, da. Doduše, malo se plaše petardi. A je stvarno, imate problem s tim, a? Pa ja, da, ono, za novu godinu kad krene, onda malo životinje se uznemire. Mm-hmm. Bude nekad dva dana da su sirote šćućurene od straha, ali u samom zoološkom vrtu srećom nema problema. To je to, hvala ti još jednom, pa mi se vidimo u zoološkom vrtu. Vidimo se. Poštovani gledaci, nadam se da ste uživali, mi se vidimo sljedeći petak kada ćemo pričati o nekim drugim temama, da li o životinjama ili o ljudima, vidjet ćemo. Prijatno, svako dobro, uživajte u vikendu.